Prijatelji sporta, želimo vam dobroveče. U večerašnjoj emisiji Sportski kutak pričat ćemo o stonom tenisu. Naši i vaši gosti su iz stonoteniskog kluba Spartak, Zoran Kalinić i Atila Koso. Želim vam dobroveče i dobrodošli u studiju Jueko televizije. Dobroveče. Evo, posle odigranih 18 kola u okviru Superlige, stonoteniseri Spartaka ovogodišnju sezonu završili su na trećem mestu sa osvojenih 40 bodova. Da li to u ovom trenutku gledate kao uspeh ili neuspeh? Pa u svakom slučaju to je, ja mislim, veliki uspeh momaka, zato što radi se jednostavno o tome da Liga je stvarno sa 10 klubova, trajala je poprilično dugo. Oni svi imaju svoje obaveze i na fakultetima, u školama, tako da je stvarno uspeli su momci da izdrže do kraja, da se plasiraju na to treće mesto i da ostvare to učešće u play-offu među prve četiri najbolje ekipe. Jasno moram da spomenem da je prvak bio Partizan, koga smo mi jedini pobedili. Iako je Partizan ove godine, da kažem, bukvalno se toliko pojačao i napravio fuziju sa još dva kluba, maltene preuzeo igrače iz Kneževca, takođe iz Tržnice naše koja je ovoga puta ispala iz lige, i ojačo tim, međutim, mi smo ih ipak uspeli pobediti. No, međutim, jasno je, dolazi play-off, dolazi meč sa Crvenom zvezdom, tu nismo, da kažem, favoriti. Dva puta su nas pobedili, ali u play-offu je sve moguće. Ja se nadam da će, što kažem, momci sigurno biti onako u jednoj dobroj formi, pošto ima još 7 dana vremena od tog meča i da ćemo pokušati da iznenadimo zvezdu. Atila, eto da čujemo onda i tvoje utiske kada je u pitanju samo prvenstvo i koji je meč po tebi možda bio i najteži? Po mene je bio najteži meč sa Partizanom u Beogradu, pošto smo tu baš stajali da ćemo ispad, da ćemo ostati u play-offu. Tu smo uspeli da pobedimo Partizan i to je po mene bio najteži meč. Svim smo osigurali ostanak u play-offu. Što se tiče ove treće pozicije, da li vi kao ovogodišnji sastav Spartaka i to zaslužujete? Pa da, ali mi ćemo probati da osvojimo prvo mesto. Sad smo, ja mislim, u dobroj formi. Moj klubski drugar Atila Namestovski se oporavio, imao malu povredu i sad igra sve bolje i bolje. Tako da ćemo, ja mislim, kako je Zoran rekao, nismo favoriti, ali mislim da možemo da uspemo da osvojimo. Evo, kad već je spominjamo play-off, on se igra za nedelju dana na dve dobijene. Prvi meč se igra u Beogradu, protivnik je Crvena zvezda. Da, tačno, pa taj prvi meč je u stvari verovatno, da kažem, u vodu taj play-off, nije sve izgubljeno. Prvi meč u Beogradu treba, kad slučaju pobjede, onda bi imali stvarno jednu sjajnu situaciju, pošto u četvrtak u 5 sati se igra kod nas, u Subotici meč. Drugi meč, tako da igra se na dva dobijena meča i mislim da, što kaže, dovoljno brzo i bit će dovoljno, stvarno trebati dovoljno sportske sreće, neće samo odlučiti znanje, mislim da... Kažem, ja moram da pohvalim obojicu Atila naši, da su oni stvarno na toj gornjoj raskrsnici, da kažem, pošto je tako je koncipiran sistem takmičenja da igraju prva dvojica protiv dvojice najboljih iz protivničkog kluba, a treći i četvrti protiv trećeg i četvrtog. Mislim da su oni do sada odradili posao stvarno maksimalno. Najuspešniji dvojac, a dok moram da kažem da će i očekujem iznenađenje od našeg ovog donjeg dvojca, da će sigurno Mrkić, Petroj, Kukli, Čaba uspeti u toj, da kažem, da bar pariraju ostalima, mislim igračima Zvezde sad konkretno pričam. Ako uspeju da dobiju partiju, a to ne kažem čak partiju i dublu ili dve partije, mi ćemo imati velike šanse da dobijemo i zvezdu. Evo, pored vas, u ovogodišnjoj play-offu je ekipa Vršca koja igra s ekipom Partizana. Da li tu možda možete da dođe do nekog iznenađenja? Pa ovo što je do sad bilo pokazano, što se pokazalo u ligi, oni su dva puta, stvarno da kažem, lako izgubili od Partizana. Mislim da to neće biti iznenađenje, da je Partizan tu favorit u tom meču. Zadnji meč je čak bio 6-1, znači praktično bez ikakve šanse. Očekuje Partizan je siguran finalista, ja mislim, play-offa, a jasno da kažem, ja očekujem da mi budemo ta druga ekipa. Evo, prva četvorka, da li su onda i oni ove godine najviše pokazali? A evo, iz vašeg ugla, šta je sa ostalim ekipama? Pa da, mislim da je četvorka stvarno bila dominantna celo prvenstvo, praktično od prvog kola pa do zadnjeg. Nije se menjala ta prva četvorka koja je držala, da kažem, gornji deo tabele. Jeste u jednom momentu postojale neke šanse i neke mogućnosti da Bačka Palanka s jednim mladim timom pokuša da se umeša, međutim od toga normalno nije bilo ništa. Mislim, ti momci nisu izgoreli su u toj silnoj želji, mada su to već najavljivali dugo godina. A ono, jasno je da je jedino, kažem, možda nije ostao žal, ispala je Tržnica.
i Vojvodina Novosadska, oni nisu uspeli da se konsoliduju cele godine, da napravi jedan iole normalni igrački kadar i tako da jedno je da kažem dve ekipe iz našeg okruženja su ispale, dok mi se do ove ostale ekipe, jasno da će biti interesantno vidjeti u ovoj narednoj godini kada imamo evropsko prvenstvo, sigurno će timovi gledati da se, ne kažemo, jačaju, nego verovatno da naprave takve timove, da osvoje prvenstvo, stvarno biće, da kažem, medijski malo veća pažnja na stranom tenisu. Mi nismo velik sport kao fudbal, košarka, odbojka, ali opet u ovoj godini mislim da će se dosta pričati o stranom tenisu, pogotovo zbog prvenstva Evrope koje imamo u Beogradu naredne godine u martu. Kada ste spomenuli evropsko prvenstvo, da li ćemo moći možda na takvom jednom takmičenju da vidimo i naše mlade subotičke stonotenisere? Pa mislim da mesta ima za sve. Mesta ima za sve. Oni su, da kažem, pre svega mislim na naše subotičke igrače. Oni su sad prošli ovu fazu, da kažem, izlaska iz te juniorske konkurencije, uključivanje u seniorsku. Radimo i na tome da se oformi jedan centar koji bi verovatno počeo sa radom konstantno, koliko dozvoljavaju njihove obaveze, da kažem, ove druge školske, da se što više okupljaju, da dignu nivo i kvalitet igre, a sigurno će mesta biti, jer niko nije zagarantovao svoje mesto na tom prvenstvu, mislim, u Beogradu. Jasno se tu radi pre svega na tom pojedinačnom delu, mislim da tu imaju šanse i da će biti, zato kažem, jedna vrlo interesantna godina i velika šansa i za njih da stignu do tog, da kažem, i tog reprezentativnog dresa. Evo, htela da pitam onda tebe, kao što smo rekli, za nedelju dana kreće play-off. Šta je ono što će ekipa Spartaka da uradi kako bi se što bolje pripremila i dočekala te mečeve sa Crvenom zvezdom? Kako kažem, mi smo već u dobroj formi, ali ove nedelje ćemo još da pritreniramo. Tu je i Zoran, koji isto se sprema na veteransko svetsko prvenstvo. I tu je i Bea Mesaro, što sad vratio iz Nemačke. Tako da ćemo mi trenirati ove nedelje u punom sastavu i punom parom. I probat ćemo sve u Beogradu za nedelju dana. Hvala vam lepo što ste večeras bili gosti i želim vam puno sreće u ovim mečevima sa Crvenom zvezdom. Hvala vam.